sve izgleda mnogo. A izgleda da njih to pali, da vređu jedan drugog, da pljuju i opet zajedno. Njih to izgleda loživo. Oni su jedini par koji funkcioniše tako, unutra. A kakva ti je Ana u cijeloj ovoj priči sad sa carem, ja i prije to što imala sa Anđelom? Ja ne znam šta će Ani sve to. Ona izgleda da pokušava na sve načine da što duže ostane. Ja stvarno nemam ništa protiv nje, dobre smo bili u kući, ali mislim da ona traži priliku da ima temu i da ostane što duže. Jer kad smo bili ja i ona u izolaciji i ona mene kaže zašto želiš kući da ideš, Jarku, želeju sa familije, porodice, nedostaje mi jednostavno. Jedva čekam da ih vidim. Rekao, da li je tebi dosadio? Ona kaže, pa ne, ja već kad sam došao ću da iskoristim priliku da ostanem što duže. Znači, negdje misliš da ona većinu stvari tamo radi kao, radi reality, aj tako da. Pa ja mislim tako, a ne znam, nisam sigurno. Zato se vodi nam parolom, loš marketing je dobar marketing. Pa i ne baš. Pa i ne baš. A recimo, ja ne bih volio takav marketing. Ne, ne kažem za tebe, nego da se ona vodi. Ima par tu takvih. Da, a znači ti, kako si mišljenje stekao o njoj, pošto ne znam koliko si upućen, dosta priča izašlo o njoj, sad mi ne znamo koje su tačne, ali dosta priča opet došlo je to do nas, ljudi su nam slali što poruke, što ovo... Što slike. Da, što slike. Ja sam samo vidio te slike, poslali mi neke drugove slike, a što se tiče to šta je još izlazilo o njoj, čuo sam da je izlazilo kako ona radi za par i to, ja jednostavno to ne znam, to mene niko nije rekao, samo što sam pročitao, tako da... Da, ali utisak tamo koji si stekao... Ne vjerujem nikom. A utisak tamo koji si stekao njoj je... Pa, prema meni super, samo što je ona najgora za sebe. Jednostavno najgora za sebe, pokreće neke teme, neke priče o njoj koje nema potrebe. Ja mislim, jer ona jednostavno nije glupa, njoj ne treba neka tema da bi ostalo, jednostavno može da bude pametna, da komentariše, da se šali, da se sprda. Ja mislim da to njoj ništa ne treba. Da.